tako, Max, čega si ti bojiš? Broj se krov na ono. Ne, naravno, nije on strašan. Bojiš se li Slendermana? Ne, naravno. Da li se bojiš da ideš da spavaš u mraku i kad gasi svetlo? Ha, ti se u piški, I tako, kao, Zdravo, ja ću da pričam kako čega sam se bojao kao mali. Kao mali sam se bojao Slendermana. Jednom kad sam šetao noću, vidio sam njega. Dum. Dum. Tata, vidio sam tamo čudovište. Da, čudovište. Ne postoji, bre, sine, pa kaži gde je. Vidio sam ga, vidio sam ga, eno ga tamo, u mljaku, eno ga, Ma nema tamo ništa, sine, ja idem, čao, bre. I onda sam ga ponovo vidio. I tako sam se bojao kao mali Slendermana. Sad se ja bojim kad gasi vetru da ne uspijem da idem u krevet. Uspela sam. Šta se tu radi? Ništa, nego sam uspela u krevet. Čega se bojiš, bre? Mraka, tamo su čudovišta. Bojim se toga, tata. Ne. Ja se bojim tako mraka i u mraku su mi svaki čudovišta. Hvala svima, doviđenja. Potpišite se na kanal. Ćao. Maksi. Na tvom kanalu nema više potpišika. Šta, bre? Ajde, delite se sa svom drugovim da me pogledaju. Molim vas, hoću 10. Pokazat ću vam kako se pravi animacija. Hvala, pokazat ću vam animaciju za 10.